Pa posle, dobroveče kao prvo svima. Počelo je odbrojavanje. Pa posle ovih uzvišenih reči, volja, sloboda, duša i soba 101, naravno ona iz Orvela, ja ću da govorim o nečemu trivialnom, ja ću da govorim o novcu. Kakav je to liberalni pogled na finansijski sektor? Pa, hajde da prvo ukažemo dužno poštovanje srpskoj intelektualnoj eliti sa par citata. Evo citat nečega što je napisao jedan redovni profesor Beogradskog univerziteta. Ali, citiram, ali bogatstvo razvijenih nije zasnovano na paroli radi, štedi i ulaži, već na sistemu bezobzirne pljačke slabijih. Citat završen. Ako imate dilemu ko su to slabiji, novi citat kaže, isti autor, da Srbija može nekih stotina godina da iskorišćava Indiju, Južnu Afriku, Kanadu i Australiju, onda bi brzo, ne menjajući ništa, sustigla razvijene zemlje. Lepo. Kakav je odnos srpske intelektualne elite, a i generalno populacije, prema finansijskom sektoru? Tu postoji velika konkurencija, zato što tu postoje različite etikete koje se prilepljuju. Lihvari, zelenaši koji otimaju pare ljudima, bankarska mafija i kartel, koja dogovara kamatne stope i naravno to su oni zli ljudi koji smišljaju i sprovode finansijske krize u svetu kako bi na njima profitirali. Pa onda kada se lepo spoji, kad se spoje dva najveća zla, a to su Amerika i banke, onda treći citat, isto se radi o redovnom profesoru, Wall Street uništava ceo svet. Citat završen. Obrazloženje, nema ga. Nema ni potrebe. Usredsredite se na citat, ne na ličnost. Ovde govorimo o stvarima, a ne ad hominem. Hoćemo i da je dalje citamo tu. Ljubo, tebi ću u poverenju da iznesem, ako ti već nije jasno o kome se radi. Šta je to finansijski sektor? Vrlo jednostavno, to je sektor koji posreduje između onih koji imaju štednju i onih kojima je ta štednja potrebna, između onih koji imaju višak novca i onog koji imaju manjak novca ili žele da investiraju. Štednja nije ništa drugo nego odricanje od potrošnje. Imam više dohotka nego što želim da potrošim. I bez finansijskog sektora nema dobrog načina za očuvanje i unapređenje bogatstva. A ljudski je, znate, da budemo što bogatiji koliko ko može. I zbog toga što su društva bogatija, pa razvijenije finansijski sektor, postoji veća tražnja za njim. Finansijski sektor nije neka aberacija u ljudskoj civilizaciji. Sada se pojavio pa će da nestane. Budući da kako stvari stoje, društvo će biti sve bogatije i bogatije. Ekonomska nauka generalno gleda na finansijski sektor kao nešto dobro. Ne postoji dilema da li je finansijski sektor dobar za privredni rast. Postoji dilema, raspravlja se o raznim modalitetima te veze. Da li je ključan ili možda nije. Šta je uzrok, šta je posledica, o tome raspravljaju Nobelovci. Recimo, dva Nobelovca za koje malo ko čuo u Srbiji, Merton Miller i Robert Lucas, se drastično razlikuju u svojim pogledima na odnos finansijskog i realnog sektora. Da, postoje Nobelovci osim Stiglica i Krugmana. To nisu dva jedina Nobelovca. Dosta je Nobelovih nagrada dodeljeno. A kakav je to finansijski sektor?
Pa zagovornici državne intervencije kažu, to je nešto strašno, on je nestabilan, on je inherentno nestabilan. Pogledajte finansijske krize koje se stalno događaju. Ne idu toliko daleko u teoriji zavere da govore da su te finansijske krize iscenirane, ali govore o njihovoj inherentnosti. Zašto? Pa zato što postoje brojne nesavršenosti finansijskih tržišta. To je tačno. To niko ne spori, da postoje asimetrija informacija, da postoji negativna selekcija, da postoji moralni hazard. Ali ključno pitanje nije da li postoje nesavršenosti finansijskih tržišta, nego je ključno pitanje da li su nesavršenosti državne intervencije veće od nesavršenosti tih tržišta. Kakva to treba da bude državna intervencija? Ali pre nego što krenemo da odgovaramo na to pitanje, postavlja se pitanje, a kakva je to državna intervencija? Ne kakva treba da bude, nego kakva jeste. Ona se multiplikuje. Ona se umnožava. Prva državna intervencija dovodi do druge državne intervencije, a ona do treće i četvrte. Postoji multiplikator. Primer. Glass-Steagallov zakon iz 1933. godine, kojim je regulisana bakarska industrija u Sjedinjenim državama, imao je 37 stranica. Dodd-Frankov zakon Sjedinjene Američke Države 2010. godina, posle velike finansijske krize, 848 stranica. 23 puta više. Podzakonska regulativa bez koje Dodd-Frankov zakon ne može da se primeni, treba da iznosi oko 30.000 stranica. Do kraja prošle godine, podaci se odnose na to vreme, samo je oko jedne trećine napisano. Evropska unija je naravno na tom pogledu daleko razvijenija, pa zakonski tekstovi imaju negde oko 2.000 stranica, a podzakonski 60.000. Imaju? Ne, tek treba da imaju. Tek treba da se napišu. Šta je alternativa tome? Jednostavna pravila. Nekoliko jednostavnih pravila. Poput, recimo, pravila o kapitalnoj adekvatnosti banaka, minimumu kapitala za nivo plasmana, koja onda ne smeju da se uruše kilometarskim podzakonskim aktima o njihovoj primjeni. Robert Schiller, još jedan Nobelovac za koga manje više niko nije čuo u Srbiji, kaže, pustite finansijski sektor da bude inovativan. A šta je najveća opasnost u finansijskom sektoru? A rekli bi da je najveća opasnost moralni hazard. Šta je to moralni hazard? Pa kada se neko ponaša rizičnije nego što je to potrebno. Kada neko ne snosi troškove svog ponašanja, kada neko nije osiguran, bez obzira na to o kakvom se osiguranju radi. A u bankarskom sektoru postoji jedan veliki problem. Implicitno osiguranje pod nazivom too big to fail. I suviše smo veliki. Možemo riskantno da se ponašamo, možemo da ulazimo u velike rizike. Jer smo sigurni da će kada dođe jednog dana do krize, da će država da nas izbavi plašeći se ogromnih efekata prelivanja. Pa i tu postoje neka rešenja, nije da ne postoje. Recimo u Evropi se primenjuje nešto što se zove SIFI obrazac za te strateški važne finansijske institucije, one koje će se finansijski izbavljati, pa pravila za njih u domenu kapitalne adekvatnosti su stroža nego u slučaju drugih banaka. Gde smo mi danas u svemu tome? Pet tipičnih stavova o bankama u Srbiji. Prvi stav. Strane banke su došle da zarade na domaćoj štednji.
sve da je to i tačno, u čemu je problem? Ali nije tačno. Jer svega 40% izvora tih stranih banaka, to su domaća pravna lica, čine domaći depoziti. Odliva se kapital iz Srbije, kažu dušebrižnici. A ne vode računa o tome da to, taj odliv kapitala iz Srbije, da je vraćanje zajmova, da je vraćanje sredstava koje su nekada bila pozemljena. Druga teza, treba da imamo domaće banke, ne treba da zavisimo od stranaca, nego treba da zavisimo od domaćih tajkuna. Zašto bi zavisili od stranih? Stranci iznose profit iz zemlje, to je tačno, ali ga bar stvaraju, za razliku od domaćih banaka koje stvaraju gubitke koje mi svi pokrivamo kao poreski obveznici. I ne izvoze. Nisu konkurentni u tom. Najveći problem privrednog rasta u Srbiji su visoke kamatne stope. Ako banke snize kamatne stope, svima će biti bolje. Neće. Nikom neće biti bolje. Svima će biti gore. Funkcija banke je funkcija selektora. Kamatna stopa određuje po kojoj banka nudi kredit. Određuje koji će investicioni poduhvat biti realizovan, koji ne. Neće biti realizovani loši investicioni projekti. Ako oborite kamatnu stopu, pa prva stvar do koje će dođe, doći će do nevraćenih kredita, do takozvanih problematičnih plasmana. Država treba da zaštiti korisnike bankarskih usluga tako što će da ih osigura ex post. Kada sam uzeo zajam indeksiran u švajcarskim francima, bilo je izuzetno lepo, niska kamatna stopa i prikladna rata. Ali država mene sada ex post treba da osigura. Čitao sam pre neki dan jednu presudu suda, osnovnog suda u Beogradu, gde je postojalo između ostalog i obrazloženje tužbe. Tužba je naravno vezana za švajcarske franke i kaže tužilac: banka je trebalo da vodi računa o tome da će švajcarski franak da poraste, da će kurs švajcarskog franka da poraste. Pa jeste, vodila je banka računa o tome, pa zato je i indeksiran zajam u švajcarskim frankama, švajcarskim francima. Banke nam nisu potrebne, one samo pljačkaju. Nemojte da koristite njihove usluge. Ali pazite, činjenje nečije može da otera sve banke. Primer iz Albanije. Hipotekarni krediti su prvi put u tu zemlju uvedeni početkom 2000. godine. Nisu postojali ranije. Drugojačije se trgovalo nekretninama u Albaniji. Bili su malo drugojačiji metodi, robustniji. Prva hipoteka aktivirana, dužnik je tužio banku, sudija je sagledao stvari, s jedne strane siromašan dužnik, s druge strane bogata banka, presudio je, pravda je u korist siromašnog. I banka nije mogla da preuzme hipoteku i nije mogla da naplati svoje potraživanje. I znate šta je se dogodilo? Banke su otišle. Šta se dogodilo? Banke su otišle. Sa tog segmenta tržišta. Više nisu nudile hipotekarne kredite. Pa zašto bi ih nudili kad ne mogu da se obezbede? Ako nema banaka, nema problema. Neće biti investicija, bar ne onih velikih. Neće biti ekonomije obima, koje se realizuje takvim investicijama. Ani ljudi neće biti nešto previše zainteresovani da budu bogati. Šta će nam bogatstvo kad ne možemo da ga štitimo, još manje da ga uvećamo? Nekadavno Thomas Hobbes je opisivao kakav je to život bez Leviatana. U originalnom prevodu ću to pročitati. Usamljenički, siromašan, opasan, skotski i kratak. Ako nema banaka,
pa bit će siromašan. Ovim ostalim stvarima se bavi neko drugi. I na samom kraju, mene strašno veseli kada čitam izveštaje o istraživanju javnog mnjenja koje sprovodi Kancelarija za evropske integracije. Mislim da se tako zove, menjala je često imena. Jedno od pitanja upućeno ispitanicima, na koju zemlju Srbija treba da liči? I tu dobijate neverovatno konzistentne odgovore već 10 godina. Na prvom mestu između 30 i 32% ljudi kaže Srbija treba da liči na Švajcarsku. I sad tu dolazimo do našeg problema koji nije problem ni liberalizma, ni antiliberalizma, ni neoliberalizma, ni neokomunizma. To je tvrdnja da naša zemlja treba da liči na Švajcarsku, ali nećemo banke. Pa onda to ide dalje. Hoćemo da živimo bolje, ali nećemo ništa da promenimo. Hoćemo tržišnu privredu, ali ne želimo da snosimo bilo kakav rizik. Hoćemo slobodu, ali nećemo odgovornost za odluke koje slobodno donosimo. Još jedan put, nije ovo problem ni liberalizma, ni neoliberalizma, ovo je, čini mi se, problem odrastanja. Hvala vam.